Pozdrav svima ljudi, ja sam Andrej KC, dobrodošli na drugi vlog na ovom kanalu. I ovdje ovo je mini vlog, danas mi ko jednog princa, to je jedan ko baš ono velik. Zuš mu ko konja ispali. Samo kažem, idemo sad po Admira, napojevao stvarno puše vjetar. Ovo se stvarno. I idemo. Tamo. Vidio sam podmirao. Ovdje ja sam živim u Grebove. Nestao struje je. I kamera imam nestao struje. Evo je podmirao. Hajde da vidimo. Snimi vlog, hajde požuri ga. Idem do cuke. Snimi, nađa. Hajde snimi vlog. Ćao. Jo, jest. Šta ću? Moram da zvuk pokazala, pisam komentare. Kakav velič? Važno je, marketu, odsjeti. Opet. Tako je kam? Nema struje. Ništa. Jel nestao struje ljudi? Jesi ko nas i ko mene uzgleda. Gledaj. Evo kažu nestalo. Evo mi otvara smeće. Ajmo. Šta si ku sebi? Moram nešto saku. Šta? Kad se hoće neći. Ja vas njoj prije jebo trneć. Hoćemo zvonke? A ne, hoću. O dva, tak. Znaš kako sam se opustio, jebem ti. Evo nas sad Miro. Ljudi, za prvi vlog smo dobili bar 10 lajkova, za to vam zahvaljujem. I ja i Amir čekamo 100.000 suba da dobijemo play button, ali tako ne jeba. Ja i Amir imam sad zajedno kanal, mi smo sad, eto, ko drugovi, jesmo, drugovi smo. I zajedno sad snimamo, i naćemo crossbar challenge, ali tako Admire. A to ovdje smo pokazati onog princa, ono... I sad će mi princa zubi ko konja ispad, smrda ga mi zoma. I znaš što ima još jedno šćene. Može. Čekaj. Jebem vam kameru. Jebem vam Boga svima. Nemoj psovat Boga i spašće ti noga. Nemoj vaga. Gledaj čipa, gledaj. Gledaj tablica. Da malo očistim, može valja, gledaj. Gledaj. Gledaj Felgi. Gledaj Felgi. Jeboće, dobar. I ljudi. Evo piti jebote. Hoću piti ovo sput. Daj to Admire. Bac. Sve. Boba, imaš još jedno. Ne, bari se pušta. Ne, ništa. Šta? Ništa. Ime. A Bog što me bole ruke od ovog snimanja. Kupce bi troložac. Ruce bi i ljudi. Sve da kaže Sad znate ko je pro gaming. Najga sve će dati reakciju. On je kupio neku kacku. Sad ja kupujem istu tu kaciku, a preko pika. Čuješ? Samo se fali što ima kacigu, isprobat će me na biciklu, malo se fali previše. Fali se, ima GoPro igračkicu, bicikl krmtja, jebo majk što što. Bicikl je skrmtja, znaš što, nema felgi. Čekaj, vi me felgi jebem. Tu mene felga onog. Ja nam se za nja probušća guma, druga nam se pobušla. Lanac kad sam ja vidio jebote lanac pohrčio, ja jedva ga čovjek vozi. Znači Bože, i raćemo reakciju na Aldin Kamarić. Češ on? I ljudi, mi svaki dan igramo zvon. Uj, jebote. Kilo onog luka, kako se zove? Kill Paradajza. Kilo paradajza, kilo luka. Pa ovaj hoću plat sa Paradajza, sti bolan dobar. I ljudi, još ćemo raćemo isprobavanje slatkiša. Hoćemo kup slatkiša do koje smoći da kućemo. Zdravo. Nemoj ništa govoriti. Ljudi, nećemo sad ništa govoriti. Sam će Ivan šutiti. Ja ću čekati.
Čekaj me napolju. A? Koja smjena? Kako? A jeb se. Čekam od Kirketa. Čekam Almira. Moje sjeti kaj se zove. Evo ovaj tamo. Zdravo. Nema sam i ovo dok ne dođe. Nije ti dobar, nije. Je, tad nešto bar. Čekaj. On kupuje Red Bull, bok ja 100 puta pio Red Bull. Ali ne znam, da ću smijeti sad pokazat Cuku. Cuku je tamo. Pa eto. Hajde sad Cuku pokazat, paš. Čuješ? Moram dati prvo nam tada. A jebote, hajde minute, nego onda vraćamo se da prošetam. Hajde bolan. Moramo da sve obučem da. Svi buđe, kurac. Hajde Ivane. Gdje? Idemo koji ću da malo. Čekaj, hoću ja u te pa hoću ja kusam hell. Da pokažem da šta skupio, jebote to. Gledajte ljudi, on je kupio Red Bull. Daj ti krila. Dajte krila, dajte kurčinu volku, hehe. I ljudi, ja pita s njega Katara, ja sam vas sve pića probao ovo Red Bull. To men... Taj Red Bull isto ko fast, isto boga me. Samo druga ko palja pravi, ništa drugo. Ali to valja kad idete na trke i to. Aj š! Zna. Evo nas ljudi, vlog, sad ćemo samo odraditi u struji, to je ovo. Hoću da ovaj jebat. I ljudi, ako se svidio vlog, ostavite obavezno like, share, subscribe, mislite se i pišite na komentare šta ćemo još raditi. I ako se svidio klip, ostavite isto like i čao.